ljudi, kako ste mi ljudi, eto, pogledajte vi ovo kako je lijepo. Sad kad nema sunca, onda se nekako puno bolje vidi. Pa eto, ljudi moji, vidjet ćemo sutra kako šta, hoću snimat neću, jer ipak treba i meni malo, ljudi moji, odmora. Mislim, nije to nešto prenaporno ko kad live-ove držiš, još radiš neke druge stvari koje se trebaju raditi. Pa eto, ima tu ljudi okolo, neću sad baš dugo držat kameru, nisam dugo radio short, vjerujte mi, tu i tamo ga izbacim. Pa eto, pa bi ovo moglo biti kao short. Pa eto, ljudi moji, neko zagi Bog čuva, majka Bože, vaše obitelj. Pa se mi, ljudi moji, vidimo. Ćao ljudi, volio vas Miro, neko dragi Bog čuva, majka Bože, vas i vaš obitelj, pa ćemo se vidjeti ljudi moji. Sve vas voli Miro, pozdrav ljudi, naravno, pratite me i dalje, gledajte me, bit će super videa, ne brinite, gledajte ovo, pozdrav ljudi još jednom.